ja se zovem Osman Dautović, dolazim iz Čazina. Ja sam ratni vojni invalid, 80%, pa su me skinuli 2011. godine, s tim da sam štrajkovo prije 2 godine, htio sam zapaliti. Gospodin Zukan Helaz me primio tu na razgovor, vratio mi moj PMZ nazad, dokle je Helaz smijenut i mene ponovo PMZ ukinut. Pa sam išao ponovo na reviziju i vratio sam na 60%, da bi se mogao povoljnije prezorisati. Ali s tim je od toga ništa. Tako da ja ne odustajem od svog. Eto, danas mi je 2 puta pogrulo. Ali ja ne odustajem.